da prošao na obzor, neće imati Battle 2, F2. Čekamo naš nekog prijatelja dođe. I evo nas. Sad ću vam pokazati tekove. Izvite ljudi, što ću ti, ali dobro. Evo tek, ko vi. Drugi tek, treći, četvrti i peti. Detoniramo. Mi je na običan petal. Čuo sam petal rangom tek. Внутри Алексея.
Значит, этим даже просто клип.